Ja, organizovala se da dođemo učenici iz škole gimnazije u ekonomsku da realizujemo neki čast koji je 6. i 7. konkretno za nas i da prvo mi kao učenici gimnazije isprezentujemo prezentaciju o zdravoj hrani, o tome šta je dobro i da spomenemo koje voće učestvuje u kojim grupama, u bobičastom, tropskom i tako dalje. Dok učenici ekonomske škole će da nam pripreme neke salate i Da vi sve to i probate, jel tako? tako je. Kako ti se čini ovakav vid nastave? To je nešto drugačije od onoga na Interesantno, što ste navikli. drugačije od svih ostalih časova, interesantno i vratno će biti ukusno.